Šta vam to prelazi? Ima, kaže gore, putanja. Kad i Bogaz je na... Ali on dole, on je dole. Ja trebalo sam. Trebali smo dijema, nego ne se bilo prijavilo. E, proleti sada. A što bi čekalo po srednji dan se bi prijavio? Po srednji. Na mesec dana prijavio, 20 dana, ne? Ide se, taj i tak, i čim smo na sastanak. Hajde, hoćeš, plaći. Zašto je prijaviš? Pa gdje se ide? Aha. Ja sad idem sa Slobodana, što znači, i onda idemo... Zajedno, vidite, sutra, to je lepo vreme, ili škola. A ovako sad ja sam... A kad si neće vodiš, šta će ona uvijek? A, tenčave. Tenčave. Kad ga neće vodiš. A, ona buda, ona ima buda. Ja sam nije radeo u Mađarskoj, tamo je nema svoja naša. Nije Mađari, nije Mađarovići, ali to njega buda uvijek. U noć, ja mači ti neki, ja vam šeši u kuri, ovi da vam terape. Sveći u već, pravi da se pravi ti neki. Tamo, tako si. Ni bankarja mi ne može. I penzioneri? Ne, ne boj penzioneri. Šta bi to žava da koneo penzioneri? Mi bi častili, bre. Ima nas više radnika. Mi bi častili kad bi pobilo penzioneri. Ono kad počne se žale na Thank you.
baba u drugara Ivu, slušam, pa sam pošao za njim. A on hoće da me stiče. Čuro ovdje zađe bolje. Stvari ne znaš gde je bolje. Kaže da bude. Gore. Ko te naveo na ovu stazu? Jedan Iva! Hvala lepo, lepota jedna. Evo, tu ima još, treba se vratiti. Ima, baš lepo. Imaš utisak, me ćeš da pobegneš dole. Puno lintura, rakiju ćemo da pravimo. E, ne, tata ne može da siđe od ozgo. Ova... Ozbino. Što je lepo. Da je tu ranac, pa duzem konopčić. A imaš? El imaš? Da, da. Imam je ovo ranac, ali... Jaj? Dobro. Dobro nije, dobro nije. Dobro nije, dobro. Evo, ljubičice, gledaj koliko duže me sretale kao da je ranac. Dobro, kad sam nisam ovako... Ljudi, dobro je što smo do ovdje došli. Ne, ne. Ajde malo da sedemo. Ja sam na jedno mjesto malo iz sela, možda sam se... Nema veze. A šta što se... Najtenjer za... Isto, svi rođeni sad kriju si. Ne. Ovo je dobro. Neću da čekam, bre. Cijelo brzo, ej! Ne, ribu, daj, jače. Jezda se, ti se skroz. Ne bi je trebaš, kako trebaš da daš meni, ja bi ti pa ti bi to. Sad bol. Ne, sad kuće. Došlo se li tuk sve. Stop! Napred, penzioneri! E ti znaš gde si pošao? Ja nisam bila da ne... Pa kako će da siđeš? Na tur. Šta ste našli tu gore? Možda mi izvadite jednu malinu iz korena. Molim? Jednu malinu iz korena da je posadim u baštu. A gdje da izvadim? Pa imate kod vas pribor. Nož. Evo ovdje, tamo negdje. Evo vidim ovdje jedno, sa stranom. Da zasadim kod mene u baštu. Tako, beži jedan od drugi. E, dok setim kako se zove.
On beže jedan od druge, ne može jedan od drugi da bude na jednom mjestu. To je sad joj Bože, zašto beže biljke jedan od druge, nemam pojma. Isto kao što i ostale biljke, ne može da ima jedna nama. A to je muški? A ovaj je muški, zato što je žut, on je muški. U cvetu ja sam... A kakav je ženski? Ženski cveta, ali roze. Dugačak, peteljka dugačka, ali roze. I velika ga do cveta ovoliko, kao bivalo oko. Krupno je mnogo. Da, i roze. Na koji... To je muški? To je muški, da. To je muški. Jel je žuti. A roze cveta, ali on je ženski, isto to tako cveta. I kad ocveta ovo, on odavde istruli i pada. Ostaje samo ovaj, idući godin i on cveta, i to tako. A pusti drugi pelcer ovamo, te se obnavi. Tako. Ali jako dobro ujutro na gladno srce se uzima po 300 ujutro da se pojede. Ali taj čuvar kuće raste i na krovu? Da, i na krovu, na krovu kuće. On ne treba, on se ne zaleva. Ja ga imam i u baštu, a imam ga i ovaj kuće na terasu. Imam puno biljke na terasu. I rusu, i matičnjaka, i rani lista, i puno biljke. Volim da imam tamo kad neko oće, i rusu imam na trasu. Jako volim biljke i onda i tu da ih imam da ih vidim. Ali evo vidiš, moram da tisnete ovo, da ne bacim da pravim đubre, nego da stavim u kesu. E tako, mora tako da radimo da bude, pošto su oni svi...